dragi stanari okolnih zgrada i po neki podstanaru, dobro veče. Okupili smo se večeras ovde na vrhu jedne od ovdašnjih višespratnica kako bismo proslavili rođendan Nikola Makijavelija. Sa nama je i stručnjak za život i delo tog znamenitog čoveka, gospodin budući stanar ovog usijanog limenog krova, gospodin Ozi. Recite nam, gospodine Ozi, zbog čega smo se večeras okupili ovde? Ne slavimo mi njegov rođendan zato što je rekao da vladar mora javno da bude dobar, a da tajno radi loše stvari, da bi postigao svoje cilje. Ne slavimo ga ni zato što je rekao da ako već vladar mora da bude, da pribegne surovim metodama, one moraju da budu brze, kratkotrajne i efikasne. Ne slavimo ga ni zato što je rekao da vladari ne treba da žale zbog toga što narod nad kojim vladaju čini loše stvari, jer je to upravo rezultat lošeg vladanja samih tih vladara. Upravo je tako. Ne slavimo ga ni zato. Ja verujem da bi sada već svi želeli da znaju zbog čega ga onda slavimo. Hoćete da znate zašto ga slavimo? Hoćete da znate zašto ga slavimo? Slavimo ga zato što je na pitanje da li narod treba da voli vladara ili da ga se plaši, on odgovorio da je najbolje da...